Ja sam Maldox, a sa nama su Halko, Sadox. Ovako, danas radimo reakciju na moj stari klip. Omča je imao saopćenu nesreću, evo kad vidite video tu. Ovako, zašto radimo reakciju? Zato što je video ne da je ispočajan, nego preočajan. Jel svi su komentari napisali ono, ej, ba konju, šta ti, ej, kako bi si ti očeo sad, na primjer, da youtuber kojeg pratiš, kojeg ono voliš da gledaš, skoro pocrkne to. Mrš to. Evo, ajde. Pukla guma pored. Omaru omči je pukla guma pored. Ja, da, ovako. Omči, znači pukla guma pored moje kuće. To je bio prvi put, onako mi je pukla guma. Mi smo mu zamijenili i onda je dole, niz jednom 2-3 km se spucao u banderu. Kuće i moja porodica i njegovi fanovi koji su tu bili su mu popravili tu gumu, to je stavili su mu rezinu. Nisu je popravili, nego su stavili novu gumu. I šta je bilo? Mi smo se sa njim slikali sve kad smo stavili tu rezinu gumu. Nije se slikao, nego se fotografisao. Vidiš, ti vidiš to? To je, nisam bio pismen. Ti vidiš? I on je rekao da mora za Hrvatsku. Ja, i to je isto tako. I nije ona, pazi, gurno me. Nisu njoj sad to reći. Zato su moje mati Ja, nisu njoj osjekli ruku, nego je mati imala problema sa šećerom, znaš to ono? ruku, jel tako nešto? I Evo, gledaj sad ovo, sam malo. Dosta je komentara bilo roze papuće. Gdje tu zdržiš duha? Dosta je komentara bilo roze papuće. Znaš šta napraviš ako ti padne šećer? Uzmeš ga i digneš ga u zrak. Gledaj ovo. Svi su mi u komentarima napisali roze papuće. Ja kad sam vidio da je omčovan, ja sam bila kao babine papuće uzeo. Nemoj vidjeti tu u kameru. Čekaj. Evo idem. Ma brš omče dva. Da, ma brza. I onda je omčo na području barake doživio saobraćajnu nesreću. To je sa Ne samo da je doživio, nego je i proživio. autom golf dvojkom je udario u Mderu. U Mberu. Ma mrš mi ju. Gdje si stao? Ja. Znaš ti što da kažeš? Ne, ja sam tu. Na Instagramu fakeman59. Ne, na Instagramu čalava budala. Idemo dalje. I to je bilo sve od ovog klipa. Evo, kažem, to je bilo sve od ovog klipa. I ovdje nastavlja još jedan dio. I Omara omču je odrezla. Jo, tu sam crkao, ja kad sam vidio čovjek 5 litara krvi spustio. Da se sad serem. Ja bih 6. Koji raz to bio? Jo, 7, 6. Baš jedna. Vidio sada je. Gledaj ovo, tu je imao krv. Ruka ovako mu šta jasno. Pa to sam bio ja. Hitna. Eto gledajte to. Evo sad te slike, gledaj golfa. To omče. Meni je golfa bilo žalo. Žalo. Pa meni bureka što je bio u njemu. Ali slušaj ovo, golf kad se apsao u banderu, bandera je pukla. Da beži. Čiji to gol? Golfi. Dobro, nema reklame, mrzalo. Znači To policija. znači najbolja stvar. Nema džabe reklame, mrš! Džabe reklame. Evo ovako, dobro, desi, sad moram ponovo se. Da je Alme. Aj, ovako neću, slušaj da završim. Ovako, od danas počnem aktivno da snimam sa ovim tu likovima. Ko će? O, to! Sa ovim tu likovima, kao sa vama, znaš? Ja. Šta me nema go čeka da završim?